Zoia tá equipado, susto perdi. I ćao ljudi, dobro došli u novi klip, novi vlog. Znate da smo prije neki dan dobili ljubimca. Hell yeah. Vidimo šta radi. Gazda. Gdje je gazda? Če da ga nađe? Ha? I boj! Ćao gazda Burec. Džemujem uz muziku. Gledajte kako džemuje, vrat. Gledaj mu se baš sviđa muzika koju puštamo. Glavno ljudi, zašto vam pričam o našem ljubimcu novom? Zato što u naše domaćinstvo, da kažem, našu kuću dolazi još jedan ljubimac. Nismo snimali kad je došao, sad ćemo da ga oficijalno upoznamo sa njim. Međutim, tj. Umeđu vremenu, pojavio se još jedan neočekivan ljubimac. Zbog tog ljubimca Dušan nije mogao spavati cijelo jutro. Jako sam ljud, znači hoću da toliko mi veganski instinkt me sprečava da tu životinju onako izmučim krmički. Smiri se, Dušane, smiri se. Vadiš sablju. Sačekamo, da duvoj. Ali, imam bolju ideju. Da mi nađemo nju. Hell yeah. Ovdje se je prošli put našao. Ovdje se gnezdi. Jel tu? Znači, ovo je moj prozor od sobe. Ona je tu vrištala, tu se gnezdi. Ujutro vrištala, sad ću da nađem da je. Ili nema, otišle? Bukvalno bilo tu kad je krenuo da smo posao. Čuje se nigde, a? Di si? Izgleda me promakla. Dođe samo kad treba da ja spavam. A, baš me krivo ljudi što niste vidjeli ko je bio Dušanov mučenik. Ali evo možete vidjeti na storiju. Možete sačuvati storiju, Dušan, evo da ubacim u klip. Evo ga, neprijatelj ljudskog roda. Di ćeš? Di ćeš, ti ledac. Nije tu, a? Nije tu. Došla, nije dala sna i otišla. Ajde sad pričamo o zvezde ovog vloga, naš novi kućni ljubimac. Nismo vas, ono, upoznali, oficijalno. Ovo je naš pas Kasper, koji je inače mentalno poremećena životinja. Nemoj Dušane, to se kaže specijalan. Da, specijalan. Kasper je jako aktivan pas. Ajde Dušane, pustimo vas prošeta. Ovo je sve radi njegove sigurnosti stavljeno. Zato što razvuko nam je smeće po dvorištu. Dva dana smo kupili smeće. Nem je razvuku. Ajde. Kažem da je hiperaktivo, nema možete vidjeti šta se dešava. Nije da ga ne puštamo nikad iz kaveza sa ove liki prirodno lud, ne? Ajde da uskoči u jezero. On nestaje, on tako 3 sata. Ej, ostavi sveće! A neće više. Hladno mu je. Dušan, ajde vidim kakve si trikove, šta si ga naučio. Kasper, sedi! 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 Kasper! Mislim da nije čuo od brzine. Kasper, sedi! Jesi joj rekao da sedeš, a? Neću. Šalim se, ovo je samo. Ajde im da čujem trikove koje si ga naučio, Duša. Naučio sam ga da ga davim, gle. Kad ga davimo se pravi da je mrtav, viš? Pa, baš sam nešto ne pravi se da je mrtav, baš mu za repom. Kaj mene ljubav, kaj mene ljubav, eh? Ide. Naučio sam ga ovo. Da glumi bebu, viš? Viš kako glumi bebu? Ide, vrat. Pa da. Nina nuske, spala Kasper buske, pa da, potr buske, pa da. Viš kak glumi bebu. Ja volim da si ljulja. Volim. I ja mislim da se boji, nije baš sretan. Mislim da baš nije sretan. I vraća se na trčanje. Vraća se on tvog vlasnika u naručje. Evo ga. Pa da. Gledaj, vrat. A viš kako njemu ono full? Vidim ba ti maš. Znaš to kad je bio mali, ja sam ga nosio i onda. Naviku se, a? Malo odmara da razumeš, ne mora više ovdje trči. Šta sam ga još naučio? Opa, bokser. Low kick, high kick. Evo ovaj kick. Opa, dupli kick. Jadam. Viš da njemu dobro. Ja mi za njemu bolje ide trčanje, talent opa. Već je težak. Kasper, trči. Slušaj, što ako mene sluša? Trči. A, ipak ne sluša. Okej. Kasper dugo nije imao devojku. Kasper, ovo je family friendly kuća. Kasper nam je ovaj malo u pubertetu. Ano, on je ušao u pubertet. I onda sad ima problema što se tiče nekih napada. Evo naše govno od morkače. Evo ga govno, posrala nam se u dvorište, gle. Morkača nam se posrala. Nije će se ni vratiti. Otišla je.
Usećan. Nedostaje ti? Ne imaš više alarm? Osjeti jako u životu. Čak i kad imate gubitka, posljedna stvar je što sljedeće jutro ću moći da spavam. Kasper, dosta smo te mučili. Imao, novi zadnji trik. Kasper, boks. Boks? Unutra? Hell no! Mani se moje kamere. I oće bude vlogging. Kasper, vlogging. Pa ko je moja ljubav? Pa da. Ali teo. Ali teo da me odradi. Vraćam ovo. Nažalost moramo vratiti ovo. Da, i ovo. To će ga baš zaustaviti. Kunem se. Čuo sam morkaču. Eno i Kasper je video. Sad ću da kažem Dušanu. Dušane, ko se vratio? Ko? Šime. Šalim se, vratila se morkaču. Di je? Vataj. Vataj. Tamo je bila kad sam video. Malo pre bila tu. Di je sad? Moram se ovdje zavuti ponovno. Nije tu? Ajke, mis, čuo sam je. Ja sam je čuo, 100% je tu mene. To je bolesno, vrat. Vrat, ono nas zeza namerno. Možda penje na ovo gore. O, morkača nas zeza, vrat, namerno. Proda, možda spakneš gore da viš. Parkour? Da. Hell yeah. Nije tu, a? Nije. Sada da je lažni alarm, da se sprdamo, ali stvarno smo vidjeli. Taman kad izađemo, ona pobegne. Kasper, gdje je bila? Kasper, reci nešto. Kasper, ti si sve vidio. Govori. Gdje? A? Ti sve vidio? Gdje? Sad ću ti neći odšla. Ne izgleda morkaču. Aha, to ti je prijatelj novi, a? E dobro, nek te ona hrani. Nek te ona kupa sad. Eto ti. Idemo na ljutio se. Nemoš vera tojim životinjama. Najbolji prijatelj malo. Все, раз, раз, сядь.